pomenete reč privatnik, to ima jedan pežorativni kontekst nekog neuspeha. On je siroma privatnik. Treba da razbijemo iluziju da je ozbiljniji razvoj preduzetničke inicijative moguć sam po sebi. Preduzetništvo je stimulisano ozbiljnim subvencijama i u Norveškoj, i u Sjedinjenim državama, i u Kanadi, i u Čileu. A naročito je potrebno da bude stimulisan u sredinama koje su ekonomski devastirane, kao što je to ekonomija i društvo u kome mi živimo. Jedan domen je vrednosni domen, da naučimo ljude zašto je to važno, zašto mora postoji klasa preduzetnika, da ona mora na broj stanovnika, na primjer, koji mi imamo, da bude na nivou između 10 i 15%. Drugi domen je domen podrške. Znači, u domenu podrške vi morate nekom da date prvo pomoć da ga obučite besplatno, da on razume šta to znači kad počne neko se bavi preduzetništvom. Dva, da mu date pomoć da kad krene u taj posao da ima nekoga ko će mu biti podrška, koja je institucionalna podrška u smislu računovodstvenih, pravnih usluga. To mora bude masovna akcija koja može da obuhvati 10-20 hiljada entiteta godišnje u narednih 4-5 godina, ne u jednoj godini, jer mi ne možemo da povećamo zaposlenost za 50.000 godišnje, osim ovo da se izbrišu iz statistike, ali u realnim, stvarnim okvirima to nije posao koji može da se radi tako što ćeš ti u jednoj godini da zaposliš 100.000 ljudi. Ne, nije realno. U trećem domenu je kako da se tim ljudima obezbedi finansijska podrška da se u to krene. Znači, ako vi dajete subvencije stranim investitorima zato što otvore radno mesto, ja sam siguran da bi se prijavio ogroman broj preduzetnika kad bi vi isti taj iznos po jednom radnom mestu dali nekom privatnom preduzetniku da zaposli 5, da bi se pojavio veliki odziv. Nije slučajno da su takve kompanije u većini zemalja prvih nekoliko godina u potpunosti oslobođene poreza i doprinosa ili uopšte prinadležnosti u toj takozvanoj fazi start-upa. Znači, ne bi predstavljalo nikakvu štetu, samo korist da za svako novo osnovano preduzeće vi ste oslobođeni svih poreza prvih 3 ili 4, 5 godina. Kada bi hteli da to malo omasovimo, razumevanje tog pojma, ono je ukorenjeno i u našem zakonodavnom okviru. Vi kada ste preduzetnik samostalni i imate veću obavezu i odgovornost da ćete nešto za nekog drugog uraditi, vi odgovarate kao preduzimač samostalni svojom imovinom. Ako smo recimo u poslednjih sigurno nekoliko decenija, kad pomenete reč privatnik, to ima jedan pežorativni kontekst nekog neuspeha. On je siroma privatnik. A onaj koji nije siroma radi u banci, on je direktor, on je u opštini ili radi gde radi u vojsci. To automatski zvuči večito, sigurno, društveno priznato i prosto društveno korisno. Ako je opšti globalni trend tehnologija i da će sve postati sve više tehnologizovano, to znači da će postati deficit onih vrsta zanimanja i onih vrsta poslova, roba i usluga koji nisu tehnologizovani. To je prosto prirodno kako se platno pomera u odnosu zakona, ponude i tražnje. I vi već danas kod nas imate problem, to se vidi na tržištu rada, da nemate recimo zanatlije. Pa zanat je klasičan oblik primarnog preduzetništva. Vi nećete ostati gladni ako umete da napravite cipele. Situacija izgleda tako da je premali broj preduzetničke inicijative, da je ekonomija u tom smislu ne ohrabruje bilo koga da se bavi nekim svojim novim preduzetničkim poduhvatom
i jedino ko odlazi u preduzetništvo su oni koji stvarno nemaju ni jedan drugi resurs, niti imaju bilo kakvu drugu priliku, pa bi rekli to sad ovi moraju. U tom smislu je kod nas tako bilo posljednjih sigurno nekoliko decenija, da u stvari se u preduzetništvo odlazi iz očaja. Za ozbiljnu revitalizaciju ekonomije u tom domenu, a nema šta drugo da ekonomiju revitalizuje, jer tih velikih sistema niti ima toliko, niti će ih doći, niti oni mogu da drže srpsku privredu. Srpska privreda mora da opstane na 100, 200, 300, 500 hiljada malih i onda na podršci onih koji su veliki sistemi koji naravno nose ekonomiju.